Poštovani prijatelji, evo jedan mali vlogić, jedan malo moje javljanje sa utiscima sa puta u Washington. U Washington sam bio, kao što znate, 18. februara, kada je bila održana ta konferencija koju je organizovala ambasada Srbije, i tu su bile pozvane bukvalno sve organizacije koje žive i rade na teritoriji Amerike. Ja kao ispred organizacije Serbian Dream, a i duše kao Dragan Rakonjac, youtuber i autor TV serijala Američki san, sam pozvan da dođem na tu konferenciju. Bila je varijanta prvo da odem ili do Nikola Lončara u Filadelfiju, pa zajedno sa njim da odem, ili da odem kod Nebojše, mog drugara, fotografa, čoveka koji je rešio da svoj život provede malo lepše nego da kao ja, što sad u 68 godina idem pa radim ko budala, ne znam zašto radimo, ali da vam pravo kažem, to je na neki način bilo i dobra rekreacija. Čovjek treba da se bavi fizičkim radom, što se više fizički bavi, što ćeš duže živeti, jer definitivno znam puno ljudi koji su prestali da rade i koji su se na neki način zapustili i vrlo brzo su se i razboljeli i imali razne druge probleme. Znači, čovjek treba da bude aktivan, treba da ima neki hobi ili da ima nešto s čime se bavi. Evo, moj drug Nikola Miljković, on je čovjek koji voli da igra golf, igra tenis i radi kao instruktor povremeno to sa nekim prijateljima, sa nekim dobrim ljudima koje on poznaje, koje trenira godinama u teretani. Znači, fizička aktivnost vrlo bitna i vrlo značajna. E, ono što je još bitno i značajno, da ima čovjek neke financije od kojih će da živi, a ja smatram da neko ko pređe 60 godina bi trebao da se obezbedi, mada viđemo ovde u zadnje vreme u Los Angelesu jako puno beskućnika, i pre neki dan kad sam krenuo na posao, a ovde je duo takav vetar pre tri dana da to nije bilo normalno. Sve ove palme koje su okolo mene su puno grana je tu otpalo, puno lišća. Bili su takvi udari da sam mislio da će da razvali prozor, da će da otvori vrata i šta ja znam, ali to je prošlo. I ovo već dva dana sad tu pada neka kiša koja je veoma potrebna Kaliforniji. Ovo ovde je Washington, vidite kako je to lepo, sve uređeno, čisto, pedantno. I kuće su zidane od cigle, nisu one, kao što kažu u Kaliforniji, od asaka. Međutim, te kuće od asaka su mnogo kvalitetne. Znači, taj ram, frame se pravi od tih dasaka i razno raznih tabli, drveta, i kasnije preko toga dolaze ili malter s polja ili tako neki betonski, a unutra ide one gipsane ploče. Ovo su, vidite kako to izgleda lepo. Ja sam stvarno oduševio s ovim gradom. E sad, verovatno tu i možda se nađe neki dobar posao, kome treba posao da živi. Masa tu naših ljudi je došla isto preko onog work and travel programa, ali oni su tu dolazili kao spasioci. Jedan od spasilaca je i naš drug Nebojša, on je tako došao, a ja sam se kasnije sa njim prošetao do nekog jednog prijatelja koji je napravio agenciju za obezbeđenje. Ta njegova agencija za obezbeđenje ima sad desetak možda radnika. I ono što je vrlo interesantno, oni obezbeđuju ambasadu Izraela kada im dođe neka poseta, kada dođu neki gosti, a onda ih oni ili prate ili... Napravio sam jedan intervju sa njim, tako da ćete imati prilike za par dana da pogledate taj intervju za našeg čovjeka koji obezbeđuje najmoćnije ljude sveta. Jer ukoliko dođe premijer Izraela sa svojim ljudima, to je, ja mislim da su to ipak jedni od moćnijih ljudi na ovoj planeti, i da oni dosta utiču na mnoge pojave, na mnoga događanja, na mnoge ekonomske situacije širom sveta. Evo, pogledajte kako je to lep nov grad, stvarno izgleda mnogo lepo, stvarno izgleda lepo. Ja sam se oduševio i ono, kad bi trebao da biram sad iz početka gde bih da živim, da, verovatno bi to bila Florida, pošto ja volim toplo vreme, ali nekako sam i dalje ovde vezan za tu Kaliforniju, mada više nemam tu nekih ni bitnih veza da me vezuje, jer imam sve više prijatelja po celoj Americi, po
cele Americi. Evo, ja sam bio u Vašingtonu samo 3 dana i upoznao sam toliko ljudi i trebao sam da odem na nekoliko mesta da se vidim sa ljudima, da napravimo neke dodatne neke emisice, međutim nije bilo vremena. Ja sam zbog mog posla taj put organizovao samo za 3 dana, a opet i bio sam u gostima kod čoveka, pa nema smisla. Znate kako se kaže, svakog gosta 3 dana dosta, pa sam i ja tako išao tom nekom logikom. 3 dana sam bio kod njega, čovjek me sačekao, pokazao mnoge stvari, napravili smo emisiju s njegovim kuvanjem, napravili smo emisiju Američki san, njegova životna priča, i Nebojša je sada negde na Floridi, Roni, a ovo je taj čuveni spomenik Iwo Jima, kad su se Amerikanci iskrcali. Vašington je zaista grad sa puno muzeja, sa puno spomenika i sa puno veoma važnih stvari koje čovjek stvarno treba da vidi. Ali ja kažem, toliko je kratko vreme bilo, prvi dan je padala kiša, drugi dan je duvao neki hladan vetar i imali smo neke obaveze, tako da smo jako malo videli. Videli smo tek uveče taj prijem koji je bio u jednom biblioteci jednoj koja ima zaista lepu salu, koje su, kako mi su neki rekli, bile održavane razno razne te predizborne kampanje. Mnogo tih političara je u toj sali, koji ćete kasnije vidjeti, organizovalo svoju kampanju. Sve u svemu, razlog za koji sam otišao na ovaj put je bio da se poseti ta konferencija, da se upoznaju neki ljudi, i upoznan sam, kao što kažem, jako puno vrlo, vrlo interesantnih ljudi. Vrlo interesantni ljudi sam upoznao i nadam se da ću, da ovo nije prvi odlazak u Vašington, da spremam se da idem. Evo, toliko je bilo hladno da sam ja morao da kukam koliko je zima, koliko je duo vetar, i kad dođe čovjek iz tople Kalifornije u malo hladniji kraj, pa nije baš tako prijetno. Evo, to je bilo to prvo veče kada su se, tu je bila promocija jednog filma Banović Strahinja i plus neki dokumentarni film Sladoled, koji se, da budem iskren, po meni nije svidio uopšte sa temom koji je napravljen i pričom koja je napravljena o jednom tom emigrantu u Americi koja, ne znam, to je moje mišljenje neko, kažem, film se uopšte nije dopao, a i opet mob drugo isto se nije dopao. Ja sam shvatio poruku filma na jedan način, on na jedno malo drugačije, ali nijedan nije pozitivan za srpsku zajednicu i za srpsku emigraciju, jer ne bi ni da komentarišem. Koliko je neko imao priliku da pogleda je film, može sam da ostavi komentar. Sve o svemu, ovo je bio taj prvo veče, taj koktel neki, druženje malo pred film. To je koktel bio pred film, a inače Slavica Petrović, žena koja organizuje godinama to, taj filmski festival u Čikagu, je donela ovaj film ovde za prikazivanje. I kažem, ovde je bilo prisutno jako puno srpskih i američkih aktivista, ljudi koji se bore za neku svoju ideju. Neki imaju škole, neki imaju medije, neki imaju humanitarne organizacije, kojih je bilo zaista jako puno. Bilo su tu prisutne, ja mislim, skoro sve organizacije koje rade na celoj Americi. I bilo je tu ljudi koji imaju neke političke ambicije, ne bi sutra dobili neku poziciju, ali sve u svemu, bilo je lepo družiti se sa nekim svojim starim prijateljima i upoznati mnoge nove prijatelje, kojih je bilo dosta, a bilo je, mogu da kažem, i dobra rakija koja je služila, ta kompanija Ambar, to je vlasnik restorana s kojim sam trebao da napravim intervju, ali nismo mogli da se uklopimo zbog zaista kratkog vremena, jer, kažem, 3 dana, svakog gosta 3 dana dosta. Sledeći put nadam se da će otići malo duže, pa će biti malo više druženja i malo više tih nekih životnih priča ljudi, jer ima puno. Mislim, upoznao sam, kažem, jednu ženu koja radi u tom restoranu Ambar i koja ima fantastičnu ideju za svoj neki side biznis, privatni biznis.
Naš narod je zaista veoma kreativan i snalažljiv i zna da se nađe sađe svuda. Ako smo mi mogli da živimo sasvim pristojno na Balkanu, pored svih onih prevara i promjena koje su bile, mislim u svakom slučaju da možemo da se snađemo u Americi u kojoj postoje neka pravila i gde su ljudi na neki način učeni da rade isključivo onako kako im sistem nalaže. Mi smo znali da se provlačimo i malo između sistema i malo da preživimo, kažem, teška vremena i sankcije i ratove i sve živo, a Amerikanci evo sad imaju malo tu neku inflaciju koja je počela da sve više ovako zateže. Samo jutro slušano radio, kaže, od decembra meseca do januara roba široke potrošnje poskupela 6% u proseku. 6% je poprilično za tako kratko vreme, jer to je 2 meseca samo. To je samo 2 meseca, a benzin polako skače, evo već 21 dan, svaki dan skoči po 1 ili 2 centa. To je malo neprimetno, to ljudi ne primete, ali to je onaj sistem kuvanje žabe, kad ti polako zagrevaš vodu, u jednom momentu shvatiš da si skuvan, tako da i ovaj benzin koji je kao bio u jednom momentu se spustio niže i onda je počeo ponovo sve više i više da raste. E sad, ko treba da se vozi dugo, taj će da plati malo više. Ja kažem, imam puno posla sada, ne znam kako ću to sve da organizujem. Evo moj kolega Žigić, ovde nismo se videli dugo, ali šta da se radi, sreli smo se ponovo na radnom zadatku. On je napravio emisiju koja će biti ovog vikenda na mnogim televizijama, a pošto imamo emisije na istim televizijama, i na RTS-u, i na BN-u, i na televizijama sa Kosova, i sa, brzo kažem, televizija, ja ću moju varijantu ovog događaja koji je bio da pripremi i editujem sledeće nedelje. Evo, to bi bilo sada za ovo javljanje, pa čućemo se sutra ponovo. Inače, kupio sam novu igračku ovde kod kuće, pokazat ću vam kompjuter koji sam kupio. Mnogo je dobar i mnogo pomaže ovom poslu. Evo, sve vas puno pozdravljam, prijatno.